raskinuli Karić i Jovana, vest koja je mnoge iznenadila. Jovana Ljubisavljević i Stefan Karić važili su za jedan od najskladnijih reality parova. Iako su mnogi očekivali da će svoju ljubav uskoro krunisati brakom, u javnost je dospela informacija da su njih dvoje odlučili da stave tačku na svoju vezu. Raskinuli Karić i Jovana, kako bi stavio tačku na nagađanja, Stefan je sinoć u emisiji Narod pita progovorio o odnosu sa Jovanom i otkrio da ga je njeno ponašanje totalno ohladilo. Nisam prevario Jovanu, ali je tačno da je ona pronašla poruke sa drugom devojkom. Od toga je krenuo problem, ali to nije razlog našeg rastanka. Ja sam prolupao. Smatram da nisam kako treba. Ne mogu da kažem da je ne volim, ali mi treba život bez pritiska. To dopisivanje je bilo iz hira, rekao je Stefan i dodao, jednostavno me njeno ponašanje ohladilo. Očekivala je više od mene. Po izlasku sam bežao od ljudi i nje, hteo sam da se osetim slobodno i da prodišem. Pitala je zašto me ne poljubiš, zašto ne sediš pored mene. Stalno nešto zašto, i to je uticalo na moju odluku. Slažem se da sam ispao loš. U jednu ruku fair, u drugu loš. Nisam ispoštovao ono što je želela. Nisam mogao da joj pružim sve što je očekivala. Ja nisam navikao da budem sa nekim na silu, zaključio je.